jedna mudrost stara i za sreću treba dara. Srećan čovek sreću stvara. Biti heroj znači imati hrabrosti, smelosti, čuti prvo, imati sluha za one kojima je pomoć potrebna, a onda naravno ući odmah u akciju i pomoći kome treba, kao što mi činimo to sa udruženjem Dobra Vila. I kada ti je najteže, pronađi snagu i volju za život. Negativnu energiju pretvori u pozitivnu. Ohrabri samog sebe, a samim tim i ljude oko sebe. Upravo ovo je učinila Radica Jovanović u najtežem momentu svog života. Ja sam u nekom periodu poprilično teško obolela, operisana sam, imala sam jednu tešku operaciju. A imala sam i tu nesreću da imamo neku porodičnu genetiku, neuromišićno oboljenje, koje se prilikom leženja u bolnici aktiviralo. Ja sam u nekom trenutku bila nepokretna. Posle toga sam otišla u penziju, invalidsku. A da ne bi sedela kod kuće, ja sam osnovala udruženje Dobra Vila, koje će u stvari raditi sve ono što su meni pomagali i što su mi pritekli u pomoć prijatelji u trenucima kad sam ja bila nemoćna i bez para i bez sredstava. Tako je nastalo udruženje, a formirale smo ga ja i moja ćerka Milica. I krenule smo da radimo humanitarne akcije za bolesnu decu, za socijalno ugroženu i za sve te ranjive grupe. Danas Dobra Vila je u stvari Radicina ćerka Milica, koja je tragično izgubila život u 24. godini života. Ali uz pomoć svojih prijatelja i prijatelja udruženja, Radica je pronašla neku novu snagu i celokupan rad udruženja posvećuje baš njoj, svojoj Milici. Ja sam ipak nastavila zarad moje Milice, koja je bila osnivač tog udruženja, nastavila sam sa mojim prijateljima i sa mojim saradnicima i dalje da radim. U svakoj bajci imate ono sukob dobra i zla, jel tako? Naravno da mi je uvek potrebna neka Dobra Vila koja će nam pomoći da se suprotstavimo ovom zlu koje danas u ovo vreme hara našom zemljom, a to je u stvari glavna činjenica, suština jeste da naučimo decu da budu humani i da imaju empatiju za druge ljude. Projekata i humanitarnih akcija je mnogo, a kroz godine rada udruženje je prevazišlo granice Beograda, a u nekim situacijama i granice Srbije. Radicu koje vodi udruženje poznajemo već 15 godina koliko dugo i radimo u školi, bili smo kolege. Nakon njenog odlaska iz škole nastavili smo i druženje i saradnju, tako što je Radica sa svim svojim duhom otvorila udruženje da pomogne onima kojima je pomoć potrebna, prvenstveno deci. I na njen poziv rado smo se odazvali i mi zaposleni u školi, i roditelji i deca, tako što smo organizovali različite akcije. Pred Novu godinu organizujemo slatkiš za paketić, gde deca donose slatkiše, prave se paketiće u udruženju i odlaze tamo gde je potrebno. Skupljanje garderobe, igračaka, i u tome učestvuju još jednom, kažem, roditelji i deca i mi zajedno. I na inicijativu učiteljice Ivane Milosavljević smo odlučili da skupljamo stare udžbenike korišćene, ali u dobrom stanju, i da opet preko udruženja Dobre Vile šaljemo u seoske škole na jugu Srbije gde je to neophodno potrebno. Puno radili smo predstavu posvećenu Japanu, pa se nažalost desio zemljotres u Japanu i tada smo radili predstavu za Dobru Vilu, ali Dobra Vila se odrekla prihoda u korist dece Japana. Radili smo predstavu posvećenu Srbiji. Nažalost, te godine se desila poplava u Srbiji u Obrenovcu i opet Dobra Vila je preusmerila kompletan novac na donaciju dece u Obrenovcu. Prošle godine smo radili Rusiju, bio je to veliki projekat. Naravno, ulaznice se ne prodaju, nego imamo kutiju u kojoj roditelji
dobrovoljno ostavljaju novac, to jest naši gosti, onoliko koliko žele i mogu. Poruka je da uvek pomognu kada mogu i onima kojima je pomoć najpotrebnija i nije pomoć jedino da im pošaljemo nešto što je pipljivo, neku knjigu, udžbenik ili pak novac ako treba. Važno je i da deca znaju za takvu decu kojima je pomoć potrebna, da su u kontaktu sa njima, da se druže. Ja se nadam da će i ta ideja jednom da se ostvari u skorije vreme da organizujemo neke druženje sa tom decom, pogotovo dole na jugu Srbije kojima smo poslali paketiće i udžbenike. Biti heroj znači, ako si pao, ustani, obriši kolena, obriši prašinu, nađi neki cilj i kreni dalje u neki život koji jeste težak, ali koji može da se savlada ako imaš dovoljno vere, želje i snage. Dobra dela ne smeju da prođu nezapaženo. Javite se i predstavite svog heroja. Podelite sa nama dobro u ljudima.